Naletela sam na lepu papriku i prosto nisam mogla da je odolim, morala sam da je kupim. Usput sam smislila šta bih sa njom. Kupila sam paboru, a za ovaj recept inače možete da koristite i somborku. Ono što je potrebno jeste da je očistite i odstranite sve oštećene delove. Kada ste očistili papriku, jednostavno ćemo da je usolimo ovako iznutra sa malo soli. Okrenut ćemo papriku naopako i ostaviti da ovako odstoji, najbolje tokom noći. Pokriću je ovako jednom krpicom i ostaviti. Kao što vidite, sutradan paprika je pustila višak tečnosti i u potpunosti je omekšala, što mi je potrebno za ovaj recept. Ovdje sam pripremila 500 g sira koji ću da izmječim i dodat ću punomasnu pavlaku, otprilike 1 kg. Odnosno oko 1,5 kantica kisele pavlake. Da ću sada da promešam, pa da dodam još 1 kašičicu soli. Paprike možete da punite iznutra sirom i da ređete u tegle ili u neku kanticu, a možete i da ih seckate. Ja sam rešila ih ovoga puta iseckam, pošto već imam recept usnimljen sa ljutim somborkama za punjenu papriku i ostavit ću ga na kraju ovog videa. Pa ukoliko želite i ukoliko vam je tako lakše, možete da pogledate i da isprobate i taj recept. Ubacite seckanu papriku u ovu smesu sira i pavlake i dobro promešajte. Sledeće što je potrebno jeste da napunite tegle ili neku kanticu ili jednostavno neku plastičnu posudicu, pošto ovo mora da stoji u frižideru. Samo je jako bitno da sve bude dobro oprano i čisto. Ukoliko punite tegle, prebrišite ih. Od ove količine sam dobila 3 pune tegle. Zatvorit ću i ostaviti da odstoje u frižideru pre korišćenja barem nekih 2 nedelje. Nadam se da će vam se dopasti ovaj recept. Ako je tako, zapratite. Ćao!